Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ima da crtamo razne stvari, ljudi. Tako da budite spremni, tamo je tornado, tamo je da tornado se stvorio. Moramo da budemo pažljivi zbog tog tornada, moramo da pazimo na njega jer ne želimo da dođe kod nas. Ne znam zašto se pojavljuje ovaj tornado sad svaki dan. Brate, pre se uopšte nije pojavljivao, ne znam šta sad hoće od nas. Kako god, ajde mi da crtamo. Ovo će bude opasno. Kako god, ljudi, nacrtat ćemo sada Titana. Ali ne one Titane kao što vi znate, one Titane. Titan TV Man, Titan Kameraman i te Titane. Nego pravog Titana koji će da bude ogroman. Veći od njih, veći od svega. Znači ovako ima ogromne noge. Ima belo ovako, ne znam da li će belo sada da se prekriva. Oće ovako. Grudi. I trbušnjaci, ovako. Ovako. To mu je sve kao koža, znate već to, ovako. I sad je vreme za glavu. A glava će vam bude ogromna, ovako. Mislim da će ovaj Titan da ova magija da prepozna da je ovo Titan. Brzo moramo da nacrtamo pre nego što dođe tornado. Znači ovako ima kao ovako nešto, tako nešto. I ajde na brzinu da mu nacrtamo usta. Ovako, kao ima zube neke, nemam pojma, i oči. To je to, ljudi, ovo je Titan. Ajde da ga vidimo ako se stvori negdje. Gledajte ovaj tornado. Usisao je prosto ove zgrade. Bukvalno je usisao sve ove zgrade. Evo ga Titan, ljudi. Evo ga Titan, malo propada kroz zemlju, ali valjda neće ništa mu se desi. Čekaj malo da mu pomognemo. Ja, usisaće ga ladno ovaj... O, ventilator sam hteo da kažem. Usisaće ga ovaj... Glupavi tornado, brzo, ja, on mene napada, ladno mene napada, ej, nemoj mene da napadaš, nemoj mene, molim te, nemoj mene, ej, nemoj mene, ou, zapalio me, kad se približim njemu, ja se zapalim zato što je para oko njega, brate mili, moramo da bežimo od ovog glupavog Titana, ajde, doviđenja, glupavi Titane, gledajte ga, otišao je, odlično, ajmo mi da nacrtamo sljedeće stvorenje. Lele, brate, nestao je tornado. Odlično, taman na vreme. Gde mi je ovo za crtanje? Brzo idemo da crtamo ogromnog Titan crva. Danas ćemo da budemo u fazonu Titana. Znači, sve što nacrtamo ima da bude ogromno titansko. Znači, ovako. Brate, malo sam ovdje promašio, nema veze. Ovako. Ima da bude ogroman crv. I to... metalni crv. Znači, sada ćemo na svaku ovu da stavimo pod crvene oči. Znači, ovako. To je to. I ovo je kao oko i neka usta. Valjda će da se pojavi to. Čuo sam nešto. Ljudi, šta je ovo? Bukvalno ću danas da nacrtam sve moguće Titane. Gle ovo. Gle ovo šta radi. Jel me ti zezaš? Ti me definitivno zezaš. Gle ga kako ulazi u zemlju. Gle ga, otišao izgleda. Hoće da ide odavde. A što neće da sedi ovde? Gle ga, on će u pozadini tamo. Znači imamo dva Titana, ljudi. Gle, gde je otišao? Ma, gde je otišao? Sad će da se približi. O ne, Titan je tu. Beži. Ne, nećeš. Eno ga tamo, ovaj titanski crv. Jel to dolazi ka meni? Evo ga tamo. Brate mili, šta se dešava? I tornado je došao. Ovo je nenormalno. Ljudi, idemo mi na sljedećeg Titana kog ćemo da nacrtamo. Šta je ovo, ljudi? Dva tornada odjednom. O ne. Ljudi, zanima me da li će da pobedi onaj Titan tamo ili TV Titan. Sada ćemo TV Titana da nacrtamo, ali onog najnovijeg upgradeovanog. Znam da sam ga nacrtao još jedno 100.000 puta, ali morat ćemo još jednom da ga nacrtamo. Jer me jako zanima ko će da pobedi. TV Titan ili onaj... pravi Titan. Znači, stavit ćemo mu ovdje ljubičasto, ovako. Neke upgrade-ove ovdje, ovako. To je to. Ovdje još nešto, ovako.
I to je to, valjda je ovo Titan, valjda će da prepozna magija. Gde je onaj crv? Gleda ga, onaj crv i dalje je tamo. On je pobegao verovatno zbog ovog tornada. Ne znam šta je sa ovim Titanom. Gleda ga ovaj, napada me, Nećeš boga mi da me napadneš, ajde vi vas dvojica se borite. To, dođe vamo. Dođe vamo, Titane. Dođi ti. I ti, borite se. Eno ga, jao, dolazi onaj. Jel će se bore? Ooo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 
Sve nas je zapalio, gle ovo. Gle ovo, kako drži ovog u vazduhu. O, o, brate, skroz me je zapalio. Dobro, pa sam ja otporan na vatru, evo ga ovaj. Ne, svi će da se pobiju, ladno. Čekaj, ovi se ne biju. Ovi se ne biju. Šta se dešava sa vama, ej? Oooo, kako i da se ne biju, gledajte ovo. Brate mili, šta radi ovaj titan, gledajte kako vatru ispušta iz sebe. Skroz, lele, bacao me, baci me. Gledaj kako me bacio, koji đavo. Jel ti mene zezaš? O, ne, pridružio im se i ovaj, lele, za malo na njih. Gle, ubio je titana. Titan TV meni je ubio onog titana, pravog titana, ljudi. I sad je navalio na mene, e pa, nećeš, bacit ću te. A onaj tamo crv, on neće ništa da mi uradi. Ne razumem zašto neće ništa da mi uradi. E, znate šta ćemo da nacrtamo? Crva iz Aljaske. Sada ćemo crva iz Aljaske da nacrtamo. On je nekako brownkaste boje, možda ove. Ajde baš da ga nacrtamo ovako. Veliki crv. Da li će magija da prepozna da je ovo crv? Ajde da napišemo giant kao. Titan. Titan... N. Titan. Znači ovako da pokažemo na ovo da je titan. Evo ga ovaj običan crv, to jest ovaj unapređeni. A sad bi... Eno ga i tamo i onaj crv! A, iz Aljaske. Jel me zezaš? Crv iz Aljaske i ovaj crv su se udružili, bukvalno su isti, gle ovo. O ne, jel to mene napadaju ili nekog od nas? Dobro, nešto ne mogu da se... Da skaču izgleda. Čekaj da ih pucam ja malo. Gde mi je rocket launcher? Evo ga. O ne, nije mi ovo rocket launcher, evo ga. Evo vam, evo vam, evo vam. Evo vam, evo vam. Jel će nešto da urade ove rakete? O, pogodak? Jel pogodak? Bukvalno ništa im nisam uradio. Jel me zezaš? Pa gde su oni? Gle, gde su pobegli? Zašto su pobegli ovi crvi tamo skroz? Ladno su pobegli odavde sa ovog mesta, a nisu se ni borili. Kukavice, gle, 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 gle ovo, zajedno, zajedno, oni su možda muž i žena. Možda su muž i žena, pa su zajedno otišli sad i pobegli, gle, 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 što su srećni zajedno. Znate šta, ljudi, neka oni budu srećni, a mi idemo da uništimo onog TV Titana. A neka ovo dvoje budu srećni, tamo nek rone kroz zemlju. Dođi ti ovamo, dođi ti ovamo, glupavi Titan. Oh, evo ih, došli su, jel će to da mi pomognu možda? Evo ti, Titane, ooo, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, 1000 raketa. To, sve u njega. Ladno su crvi došli da mi pomognu, ljudi. Gledajte ih, gledaj koliko su porasli. Oni su sad dupli džajanti, brate mili. Ladno su... Ljudi. Ovi crvi su pojeli onog Titana i spasili me. Ja ne mogu da verujem. Ovo je prvi put da kada smo nacrtali nešto... Da, su oni bili prijateljski raspoloženi prema nama. Ova dva crva. Znači, mi smo sada prijatelji sa ovim crvima. Gle, oni me uopšte ne napadaju. Ništa ljudi, ja ću ovdje i da završim video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!